Kanal Eksplozija vam prikazuje. Zola ulazi večeras u zadrugu. Miljana ne sluti kakvo je se iznenađenje sprema. Miljana Kulić ove noći proslavlja svoj 26. rođendan, a u Belu kuću stigli su mnogobrojni pokloni, čestitke od njenih najmilijih. Poruka koju je naročito slavljenicu rastužila jeste emotivno pismo koje je dobila od Lazara Čolića Zole, koji je čak poslao i odelo za njenog naslednika Željka. Veliki šef je odlučio da nagradi Miljanu za uspešno odrađen zadatak kada je tokom prethodne noći kao detektiv ispitivala Ivanu Šopić, Filipa Đukića, Ivu Grgurić i Stefana Karića, sve o njihovom odnosu sa simpatijama. Ono što Miljana ni ne sluti jeste da će kao nagrada za uspešan zadatak u Belu kuću posle ponoći ući Zola, zbog koga je Kulićeva pre nekoliko trenutaka i jecala. Kako će izgledati njihov susret i koliko će biti emotivan, vidjet ćemo uskoro. Inače, produkcija je organizovala veliku žurku povodom Miljaninog rođendana na kojoj pevaju Sloba Vasić i Aleksandra Mladenović. Iako je većina ukućana uživala u odličnom provodu, hrani i piću, Miljana je primetila da ipak neko nedostaje. Kada je videla da na njenom rođendanu nije prisutan Mirko Gavrić, sa kojim poslednjih dana ima lošu komunikaciju, Kulićeva je odlučila da uzme mikrofon i pozove Gavrića, a onda je krenula da ga traži. Ako vam se video dopao, lajkujte ga i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.